zove Sloba našeg druga Tita. Dragi naš druže Tito, dobio sam informaciju da vi možete da mi pomognete. Kaži bogate, poljubim. U čemu je problem? Imam tri velika problema. Ne mogu da ih rešim. Kaži koji je prvi, bogate, poljubim. Prvi je, imam mnogo vojske, ne mogu da hranim. A majku di Boži, to je narodna vojska, nek narod hrani, snađi se malo. U pravu ste. Koji je drugi problem? Imam mnogo policije, ni nju ne mogu da hranim. A majku di Boži, to je tvoja policija, mora da se snađiš. Uradi nešto. Okupiš pri šopu, prodavajte, radite šta hoćete, to je vaša policija. Pokušat ćemo. Ali brzo reći koji je drugi problem. Treći problem, u domingu sam. Imam mnogo penzionera. Ma šalji kod mene, bogati poljubav, pa to su moji ljudi. Što me pitaš takve gluposti?